Luna Đogani i njen suprug Marko Miljković započeli su veoma uspešan YouTube kanal, a kako se pisalo, jedni su od najplaćenijih na ovoj platformi u Srbiji. Iako je ona najavljivala da će se vratiti pevanju, od toga je odustala. Kao što je poznato, Luna je objavila nekoliko pesama, ali sada ima druge prioritete. Biću najiskrenija, ne planiram trenutno, to nije nešto čime bih se bavila, ne vidim sebe mnogo u tome. U tom trenutku, kada sam snimala pesme i kada sam ulagala u to, mislila sam da je to neki moj put i slušala sam svoje srce, rekla je Luna u jednoj emisiji, pa nastavila. Ovog trenutka se ne osjećam tako, već sam našla neki drugi svoj put. Za sada ne, ali ostavljam budućnost da pokaže svoje. Život je čudo, nikad se ne zna šta će kod mene, rekla je Luna.